Sam memorialni centar, takođe njegova delatnost, organizacione struktura, utvrđena je zakonom koji je donet i na neki način ovo je prvi korak u nizu koraka koji će biti preduzimani, a to je rešavanje centralne kule. Ja mislim da vi ovde na fotografijama imate priliku da vidite kakvo stanje je zatečeno, kakvo je to stanje bilo kada smo počeli da se bavimo ovim pitanjem i zahvaljujući dobroj saradnji sa kolegama iz Zavoda za zaštitu spomenika grada Beograda, kao i kolegama iz grada Beograda na svim njihovim upravnim nivoima, mi smo bili u prilici i mogućnosti zaista da odradimo veliki posao, a to je bilo da se uradi preparcelacija, da se obezbedi stanovanje osobama koje su živeli u ovoj kuli, takođe da se omogući njeno čišćenje, da Ministarstvo kulture je finansiralo izradu idejnog rešenja i projektnog, i idejnog projekta kao i projekta za izvođenje, o kome će kasnije biti više reči. I prema zakonu, centralna kula je prepoznata kao sedište za ustanovu memorialnog centra, međutim, ovaj prostor u kome se mi sada nalazimo je takođe prostor koji je dodeljen na inicijativu ministarstva, jednostavno kada osnivate ustanovu, neophodno je da imate i njeno sedište, s obzirom da je zakonom bilo predviđeno da centralna kula bude mesto uprave, a to nije bilo naravno moguće u okolnostima koje vidite u kakvom stanju je zatečena. Od Republičke direkcije za imovinu dobili smo ove prostorije, ministarstvo je opredelilo sredstva, opet sa kolegama iz zavoda uspeli smo da sredimo, da ih na neki način privedemo nameni, da to budu kancelarijski prostori, ali istovremeno i prostori za održavanje određenih programa i konferencija i onoga svega što bude tim memorialnog centra odlučio da radi u narednim godinama. Tako da je naša, posle, pa gotovo u krajem 90. godina, u drugoj polovini 90. godina, smo poslednji put osnovali jednu ustanovu zaštite i ovo je bio zaista veliki izazov za sve nas, kako u ministarstvu, ali isto tako mislim i na nivou grada, iz razloga što smo se susreli sa jednom potpuno zanemarenom situacijom koju smo, eto, zajedničkim naporima uspeli na neki način da pomerimo, tako da su ovo prvi koraci koji će naravno se nastaviti kasnije. Namera je da se ceo ovaj prostor privede nameni, odnosno da bude u službi obavljanja delatnosti Memorialnog centra Staro Sajmište.